Dobro jutro, hvala vam što ste gošća Dnevnika. Evo, prvo da vas pitam kako ste. Pre 10 dana ste primili vakcinu 24. decembra Pfizer Biotech, pa... Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa ja sam srećna i zadovoljna, pravo da vam kažem. Ja sam želela i sanjala taj dan kad će stići vakcina, jer u svojoj praksi epidemiologa i u svojoj praksi nastavnika na Medicinskom fakultetu Vojno-medicinske akademije Univerziteta odbrane, ono što učimo decu jeste da je onaj moment kad dobijemo vakcinu taj neki najvažniji moment u obuzdavanju neke bolesti. Tako da mi na kraju u ovom delu priče sada počinjemo da kontrolišemo virus i više neće virus da kontroliše nas. Do sad je on nas kontrolisao, sad polako mi preuzivamo komandu nad njim. Ja se bar tako iskreno nadam, ukoliko odgovorimo ovom vrlo jakom, velikom zadatku, da ispunimo sve ove propozicije, odnosno sve protokole za vakcinaciju, što se već evo intenzivno poslednjih mesec dana, baš se svi smo aktivni na tu temu. E sad, prošle 10 dana, vi ćete 21. dana od dobijanja vakcine primiti drugu dozu i onda imunitet bi trebalo da imate 28. dana. Tako, kako bi trebalo da izgleda sad narednih dana i kako je sada vaše ponašanje? Nosite masku i nosit ćete masku i posle primanja druge doze vakcine? Ja sam strogi infection control, kako kažu bolnički epidemiolog, koji posebno brine o pacijentima i o zdravstvenim radnicima u bolnici. Već vi znate da radim na Vojno-medicinskoj akademiji koja je vrlo specifična i po svom sistemu ventilacije i po građi, tako da negde smo u obavezi zbog pacijenata i zbog ostalih zdravstvenih radnika da poštujemo mere, tako da masku neću skidati dok ne budem formirala imunitet koji će tek 7 dana nakon druge doze, a i kasnije ću nastaviti dok se ne formira taj kolektivni imunitet koji jeste smisao cele ove akcije, znači da izgradimo jedan odbrambeni bedem u našem društvu koji će štititi ukupno sve i one najslabije i sve one kojima je potrebno. A šta bi to trebalo da znači? Znamo koliko je ljudi do sada imalo koronavirus, verovatno su neki imali i asimptomatsku infekciju. Koliko je po vama u ovom trenutku imunitet eventualno od korone, a koliko bi ljudi trebalo da se vakciniše? Imaćemo najverovatnije vakcine 4 proizvođača. Za vas epidemiologe nema dileme da li se vakcinisati. Nadam se da će tako biti i kod populacije, ali... Koliko bi trebalo da bude građana vakcinisano da bismo imali bedu? Pa da vam kažem što više. Mi smo u vrlo delikatnoj situaciji zato što pitanje je koliko će vakcine biti proizvedeno. Mi smo sad po prvi put krajem godine, početkom ove nove godine, dobili vakcinu koju je odobrila Svetska zdravstvena organizacija koju sam ja primila pre 10 dana i nemam nikakve neželjene reakcije. Bilo je malo na mestu uboda, ali to vrlo brzo prođe i to nije ništa različito u odnosu na vakcinu protiv gripa koju primam svake godine od 95. Tako da čak i onu čuvenu u vreme pandemije sam primila i nisam imala nikakve neželjene efekte. Tako da jednostavno neželjene efekte ne treba očekivati i ne treba se njima stopirati u toj ideji da se vakcinišemo. Treba misliti o onoj slobodi koja dolazi nakon vakcinacije. Znači, moment gde ćemo mi, kad se dovoljnom broju zaštitimo, skinuti maske, moći ponovo da se družimo sa našim najmilijim, moći da putujemo mi u zdravstvenim ustanovama, to je meni veliki problem, da lečimo ljude na pravi način, jer vi ste u ovakvim situacijama izloženi stalnom pritisku virusa, pojavu bolničkih epidemija, kako među osobljem, kako među pacijentima, tako među zdravstvenim radnicima. Jer taj odnos pacijent-zdravstveni radnik je nešto da vi ne možete da poštujete distancu i pored lične zaštitne opreme, često tu može doći i kako neka hitna stanje, situacija. Ali opet moram da vas pitam, za sada su neka predviđanja da vakcina štiti 6 meseci, vidjet ćemo da li će to biti i duže. Pa vidjet ćemo možda i duže, godinu dana. Ako se sad određena populacija vakciniše, kako bi onda trebalo druga polovina godine da bude? I opet, šta to znači da imamo zaštitu, koliko je to građana plus svi oni koji su eventualno preležali koronu?
koronu za bedem. Ja bih volila mi prvo svi primimo prvu dozu. Englezi su, na primjer, doneli sad isto pred praznike, su promenili pa su rekli da ajde prvo da svi primimo jednu dozu pa ćemo tek onda krenuti sa drugom. Da bi su zbog ovog novog soja koji je krenuo tamo da cirkuliše, a koji smo čuli u medijima da se polako širi u druge zemlje sveta, znači negde su to pomerili, tako da vidjet ćemo. Mislim da je to mnogo daleko. Ja bih se zadržala na ovom. Koji je to procenat populacije? Pa ni do kraja se stručnjaci ne izjašnjavaju. Bilo bi idealno da to bude 80%, ali pogledajte, od 7 miliona građana, ako vidimo koliko je inficirano, to je bilo još jedno od vaših pitanja. U ovom trećem talasu se inficiralo dosta ljudi. Ja gledam po svojim kolegama, zdravstvenim radnicima. Tu je negde na nekim organizacionim delovima i po 2/3 klinika opet negde je bilo manje. Tako da moja procena je možda negde između 20% i 30%, ne više. Ne više zaraženih u populaciji. Vidjet ćemo da li ćemo, odnosno kada bude krenula masovna vakcinacija, svi primati dve doze i kada se primi vakcina neko može da dobije virus, ali se očekuje da budu i slabi simptomi, a pre svega klinička slika, ne daj Bože. Kako vama sve ovo izgleda? Evo, blizu je mart i godinu dana od epidemije u Srbiji. Pretpostavljam da kad je sve počelo da niste mislili da će ovoliko da traje i da ovaj virus nema sezonski karakter, vrlo tešku kliničku sliku daje i kod prethodno navodno zdravih osoba, starijih, mlađih. U početku sam imala jednu drugu vrstu straha, straha od nepoznatog. Sada imam jednu opet novu vrstu straha. Upoznali smo virus, vidimo da uopšte nije naivan i plašimo se jako, ne samo ovih kratkoročnih posledica, nego i dugoročnih. Mislite na sve one koji su pobedili koronu, pa kakve posledice? Oni koji su pobedili, vrlo često, mogu vam reći, završavaju na Vojnomedicinskoj akademiji, na klinici za kardiologiju, na klinici za pulmologiju, na klinici za urgentnu medicinu zbog komplikacija, na klinici za neurologiju. Ovo je sistemska bolest koju mi negde moramo posmatrati da ima dugoročne efekte, tromboembolijske posledice, znači one na zgrušavanje krvi koje onda prave problem opšti u našem organizmu, tako da moramo maksimalno da se orijentišemo na prevenciju, sve ovo što smo do sada radili i sad još plus vakcina koja će nam pomoći da ipak u nekom narednom periodu, odnosno u drugom delu godine, budemo, nadam se, opušteniji i negde pobedničkiji nastrojeni nego što smo sada. Nova godina je za nama, pred nama još neki važni praznici. Da li mislite da imamo posljednjih dana malo bolju epidemijsku situaciju? Kakav bi mogao da bude januar i dok ne počne masovnija vakcinacija, kako će izgledati? Slažem se da trenutno jeste bolje, ali to ne sme da nas uopšte zavara, ne smemo da se opustimo. Svi su u strahu kako i zbog ovog novog soja, tako i zbog velikog broja druženja u toku praznika. Tako da ja uvek posmatram šta se dešava u ovim nekim drugim zemljama oko nas. Mislim da su mere intenzivnije bile nego u nekom periodu pred praznik i moramo se strpeti još malo. Nije lako, ali jednostavno zbog svih ovih komplikacija koje sam napomenula moramo još održavati pozornost i raditi sve ono što nam se ne sviđa, ali jednostavno je neophodno. Ali vaša najvažnija poruka u ovom trenutku, pretpostavljam da jeste da se vakcinišemo čim budu vakcine dostupne. Obavezno. To je nešto što je primarno. Znači, vakcina je ono što smo uvek slušali ovih dana, svetlo na kraju tunela, upravo znači ka tome treba ići vakcinacija i bez straha od neželjenih efekata. Medicina je jako napredovala. Ovo nije bilo kratko vreme. Svi pričaju o tome kako je kratko vreme za razvitak vakcine. Ne, godinu dana je jako dugo u medicini. Znači, tu mi imamo jedan bum, razvoj vakcinologije, jako puno već urađenih momenata u proizvodnju vakcine koji su samo nadograđeni. Tako da je ovo pobeda nauke
i onih pozitivnih sila, a ne nikako nečeg zlog i negativnog, i to ne samo na taj način da percipiramo. Jednostavno moramo verovati u nauku i primiti vakcinu, jer će to učiniti da se bolje živi u narednom periodu. Hvala vam što ste bili gošća Dnevnika ovog jutra.